Poštovani gledaoci, gledate novo izdanje vaše emisije Automoto Show. Ma Gorane, šta se igraš sa tim sedištem? Ne igram se. Da nećeš da postaneš tata pon. Aha, u mojim godinama je rali da čovek postane deda. Ja to jedva čekam, naravno. Nije loše, nije loše. Ovo sedište držim sa opravdanim razlogom. Nedavno je usvojena strategija bezbednosti saobraćaja do 2030. godine i ona predviđa da te 2030. a mi se nadamo i pre, u Srbiji ni jedno dete ne sme da izgubi život u saobraćaju. Baš tako, naravno. Mi ćemo se truditi da damo i naš doprinos tome. A šta ćemo mi danas gledati? Danas ćemo gledati autosport, je li tako? Vodimo vas na Miroč, auto slalom trka. Danas ćemo gledati drugi deo priče sa gospodinom Slavišom Lakićevićem iz Uprave saobraćajne policije. Tema je, naravno, zakon o bezbednosti saobraćaja. Baš tako. Naravno, tu je jedan veliki, veliki jubilej. 100. rođendan BMW Motorada. A nismo zaboravili ni elektromobilnost. Pa da krenemo redom.